Četvrtom vlogu, upravo sam kosu, moram otići u sušt, moram se obrijat i morat ću do grada. Ode sad u sušt kosu, vjerovatno će mi doći 2-3 rana, možda, ne znam, moram. Tako je, vjerovatno će oni doći, što još ne znam, zato se odo u sušt kosu i odo se obrijat. Neću moći obrijat, morat se ošišat, jer bi se brio možda 2 dana. Tako da odo kosu sušt, već 5. put to govorim. I odo sobrit. Ovo sam pokušao nekih 5 stalaka. Probat, idete, ićete na ovaj. Zato što ovaj ima fiksator koji se zavrne dole i radi, ovaj sam izgubio. Ovdje što ide. Ovaj sam izgubio. Ovaj imam. Ovako ide tu. I zategne se. To je to. Ćemo do grada, valjda. Imamo. Evo ga. A ja sad govorim, trebam tebe čekati izvani. Moram, evo, prvo malo. Evo. Men malo. De. Anis, anus, nešto. Ano. Evo. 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 Prvo sam Adnanu dao trenerku, sad njemu. Ja si dao pola sam. Sam dao pola trenerku. Maš i meni pola, sam dao. E, ja ću ovdje ostati beskućnik sa njima dvojicu. On došli kod mene trenerke. Ne zovu kuće. Evo majke, evo ga okolo sam. Vidi je komacija guza. Nisam se okrio, sam sam se šišao. Adnani, kak si ti poksu? Znaš šta mene zanima, Adnani? Poksu! Znaš šta mislim? Znaš šta sam na tvoje suši kad nije matri? Pušemo mi! Ovom se jakme suši bez matri. I sudo došao, moka traži trenerku, ja na krenić me šta obuć. Treba još muki doći, vidi jak snijed. Ne li ja jaknu, imam ovu isto jaknu. Ne treba još jaknu stavati. Dobro trenir. Sidi još kuk stavati. Dobro trenir stavati moja. Sidi još. Sudo, brat. Brata. Još prečicu. Ajde, baba, kod film, kod ljudi. Ovo smo pohljeb. Jutro smo se urozove. Došao on u školu. Rekao ja doći neću, a rane ja do doktoru. Kao on hajete i mene. Sreća, on njegova pa imao knjižicu sa sobom. Došli kod doktora. I sad moramo jest da popi tablete. Terapija nam je rasta, a i ste bi dali. Zato nisam snimao čajić od subota, od petka. U petak sam snimio i nedelju izbacio klip, treći. Tako da, možda, ne znam da će ovo biti. Možda nećemo njega izbaciti. Ovo, hoću vas pući, izbaciti. Možda ovo bude u drugi dio četvrtog, jer imam onda, kad ste dolazili u ponedljak. Uglavnom,
Ovo smo hljeb uzeti. Pop tabletu. Glava sabola kod iz bunara. Ja. Sad se žali, kaže, dobio sam više opravdanja nego on. Ja nisam ni dobio opravdanje iz škole. U tom je fazon. On dobio danas da ne ide i sutra. A ja ću otići, kad odem otići, uzeti svišnicu. Žalim se. Kad malo bolje budem, nikad. Onaj, otići koji prišliči u školu. Ja se čisto nadam da nijem profesora vone. Tako, gde glum malo? Tako, da Bog da. Jel je kemijun? Ja, mene u kući, u sebi. Nisam u sebi, ja me u hodniku. Bolestan sam, zato nisam objavio video od nedelje. Bilo mi je isto da sam u Goretu. Snimio sam eto sa sudom malo prije, on je u kući, ovo ću bacit u taj četvrti vlog. Pospao sam, op, ne mogu šteke potrebiti. Tako da suda je otišao kući, ja sam sam u kući, dosadno mi je, ubi me do sada. Ko će dva dana bez škole? Ja možeš misliti, ja odidem u školu. Jesi nam dosadno, ko će mogu samo igrati igrica. To je to, ja gledat na YouTube, nešto bilo šta, TV, filmovi i tako to. Ovo je sad vjerovatno sve za taj peti vlog, pardon, četvrti. U petom vlogu sam konto ubacit neku kao temu, tj. Da pričam o nečem specifičnom. Primjer, koliku platu ima socijalni radnik u Višegradu. Ta ja znam, ne znam, eto, kontaš neku temu. Što se vuca sad po toj, po društvenim i socijalnim mrežama. Tako da, eto, to je to za ovaj četvrti vlog. I eto, to je to od mene. Vidimo se. Peace. This is the story about the man called the Ganja Man. A long story about the biggest man from Azkaban.